Prema tome, on daje okvirna pravila. Bitno je da mi nijedan demokratski princip ne povredimo na samoj sednici. Naučite pa onda možete reagovati. Gospodin, narodni poslanik Saša Radulović se javio sljedeći. Jeste vi član odbora? Da. Jeste javili za riječ? Ne, još poslanik. Jeste član odbora? Ne. A ne? Ne. Jeste li narodni poslanik? Mislim da jeste. Dobro. Večer. Jeste se vi javili, samo molim vas da se predstavite. Ne još. Niste se javili? Ne još. Dobro. A što se ovoga tiče, ovaj odbor će nastaviti rad onog trenutka kad dobije od nadležnih službi izveštaj o svim aferama koje se pripisuju narodnom poslaniku Igoru Bečiću. Dakle, vi ćete svi obavešteni kog dana i koliko vredi. Da ste sposobni da izdržite da vam odgovorite. Hajde, dovoljte, ono tako da ne. Posle toga neka ide sledeći najstariji. Da, naravno, da će. Da može, ajde. A sad to što ćemo ih proveravati službe koje daju pozitivne sertifikate Šormazu i Bečiću. Ovako je ovo. Čekaj, što ne proverava narod na izborima. Ko si ti pa govoriš slobo? Ko se tako moraš? Koji pre kolega? Dajte proverite ko je sledeći najstariji. Koji si ti kolega? Po čemu odlučuješ kad nisi član odbora? Ništa ne odlučuješ. A ne odlučuješ? Ništa ne odlučuješ. Ovo ti si neki pametni možda ovo. Mislim da je to. Ti si pametan. Samo dobro. Prijatno kako je sledeći. Meko, počekaj u sedmu.